neću vam ništa otkrivati, samo ću vam reći, uživajte u seriji. Kako sam dobro spavala. Wow, baš sam čupava. Bilo bi dobro da namestim frizuru. Ajde da probam da je namestim. Evo, uspjela sam. Namestila sam frizuru. Ok, Ok, rep je dobro. Da, savršeno je rep. Kako je danas dosadan dan? Idem da gledam nešto na mobitelu, na YouTube-u. Da gledam Diamond Rose. Wow, kako su joj lepi ovi poniji. Što je ovo? Tutorial? Ko je ovo izbacio? Ne mogu mu pročitati ime. Uglavnom, ajde da vidim to. Tutorial kako započeti sa YouTube-om. Imam ideju, ajde da napravim svoj YouTube kanal. Ajde, da se uslikam. Eto ga, uslikala sam se. Postavi sliku. Eto. Moje ime na YouTube-u će biti, ne znam. Moje ime će biti će mi ime kako se joj prave zovem. Annie. Eto ga, postavi ime. Možda da sada snimim svoj prvi video. Pozdrav svima, ja sam Annie, dobrodošli u moj prvi video na ovom kanalu. Nadam se da će vam se moj kanal svidjeti, obavezno lajkujte ovaj video i preplatite se na moj kanal. Hvala vam unapred. Eto, završila sam da napišem naslov. Moj prvi video, opis. Dobrodošli na moj kanal. Muzika, evo. Ok, šalji. Nadam se da sam stavila lijepu muziku. Ali meni je ono bila lijepa muzika. Nešto ovako. Nešto tako. Malo sporije je bilo. Hej, video se prenio. O, pogledaj. Ima 3 pregleda. Da vidim. Wow! 4 lajka. 0 dislajkova. 5 komentara. Prelepa si. Kako imaš lepu kosu. Prelepe su ti oči. Super ti je slika na kanalu. Predivna si. Ljudi me vole. Nakon godinu dana. Da pogledam. 300.000 pretplatnika, o moj Bože. 300.000 pretplatnika, o moj Bože. Moj Bože, moj Bože. Da vidim, ajde da snimim. Ljudi, hvala vam na 300.000 pretplatnika. Sutra ćemo napraviti skup u 5 sati. Tako da možete da dođete. Doći ću ja sutra. Ćao. Obavijest i zahvalnica. Šalji. Daj da vidim koliko je sati. Već je 10 sati. Trebala bi da spavam. Idem da spavam. Da, ja sam YouTube zvijezda. Da, može autogram. Može. Evo, potpisat ću ti. Može slika. Može.
Može slika, naravno. Ah. O moj Bože, koliko sam se vrtela u snu, kako mi je ružna kosa. Ovo moram da popravim. Evo, uspela sam da popravim, super. Oj Bože, kako sam bila ružna, kao neka veštica. Puno ljudi će doći na skup. Koliko je sati? Ukoliko sam javno rekla, ja mislim u 4. Da, u 4. Iako nisam u 4 rekla, ja ću napisati. Ljudi, danas u 4 skup. Vidimo se. Eto, koliko je sati? 2 sata, ok. Idem nešto da jedem. Poslije jela. Eto, jela sam. Ajde da stavim malo parfema. Eto, stavila sam parfem. Kako lepo miriše ovaj parfem. Koliko je sati? 10 do 4. Idem sada ja. Na skupu. Gde je Annie? Gdje je Annie? Hej, stigla sam. Wow, stvarno vas je puno došlo na skup. Ko želi sliku? Ja. Ok, ajde, svi redom. Ajde, dođite. Slikat ćemo se. Au. Čekaj, dok ja ustanem, Bože. Evo, hata. Nakon skupa. Hej, Annie. Da? Želiš još jednu sliku? Ne, želim da te pitam. Čekaj, kako se zoveš? Zovem se Mary. Aha, okej. Mary, što si me htjela pitati? Htjela sam te pitati gde živiš? Pa ne mogu to sada reći. U stvari, hoćeš da te povedem svojoj kući. Blizu sam. Može, idemo. Ajde, idemo. Ćao svima, velika pusa od Annie. Ćao Annie, ćao Annie. Ćao. Čekaj me.